Tokom emisije Pitanja novinara, pokrenuta je tema o odnosu Ivana Marinkovića sa sinom Željkom. Miljana Kulić je progovorila šta se dešavalo u bolnici kada se porodila. On je mene zvao kao i ja njega iz bolnice. Zvala sam ga da izvedemo Željka, on se nije pojavio, rekla je Miljana. Zvala me je, ali to nije bio normalan poziv, jer nismo normalno završili razgovor. To su bili neki pozivi, puštanje pesama, to je trajalo, dodao je Ivan. Ja sam bio svedok kad ga je zvala i uznemiravala. Bio sam svedok, ubacio se Zola. Ispada da smo to dete iz bolnice izveli Nemanja premijera i ja, a ne otac njegovog deteta, istakao je Darko Tanasijević. Susreli smo se ispred kafića, nije se ni okrenuo. Ovo što Zola priča da sam zvala da uznemiravam, to je laž. Zola vidi da ne može sa Ivanom, pa spušta loptu, odgovorila je Kulićeva. Miljana, da li te boli to što Ivan ne zna u kom mesecu je rođeno dete, pitao je Darko. Naravno da me boli. On ne razmišlja o detetu, da je hteo, do sad bi pozvao, došao, a ne samo na moju inicijativu. Nikada nije imao problema sa mojim roditeljima, imao je problem sa Tijanom mojom. Bio je pozvan da ga vidi. Kao što si rekao, Nemanja premijera i ti ste izveli Željka iz bolnice, a ne njegov otac, rekla je Miljana. Ja sam došao da vidim dete, tu su u bolnici bili Miljana i njena majka Marija. Ona je trebalo da ostane tu još 3 dana. Ja sam došao da vidim dete i dogovor je bio da dođem kad dete dođe kući. I tebi sam rekao tada da ne želim da to bude medijski propraćeno, očekivao sam da mi Miljana javi kog će dana biti to. Ali usledio je Miljanin poziv, zvala me na žurku povodom dovođenja deteta kući, žurka za zadrugare. Ja sam rekao da ne želim da to bude medijski propraćeno, da to bude neki drugi dan. Stekao sam utisak da je njoj bitno da to bude na televiziji. Ispostavilo se da sam uradio pametnu stvar. Ona je tad već držala papir u ruci gdje je pisalo da je otac nepoznat. U bolnici nije bila potegnuta ta tema, ja sam došao u bolnicu svestan da sam otac. Ali je ona očigledno imala mini plan, da dobije neke poene, da me izblamira. Zamisli da sam bio u Nišu na toj proslavi, da ona izvadi taj papir. Sve ostalo je istorija, ispričao je Marinković.